koalicija, preugovor je sinonim za doslednost i principijelnost. Nepokolebljiv kritički duh. Kritične pionirke i pioniri. Blagovremeno upozoravanje. Istrajnost. Jedna upornost koja se graniči sa tvrdoglavošću. Stručnost. Evropske vrednosti. Zaštita interesa građana. Za mene, evropske integracije Srbije predstavljaju pre svega jednu vrstu sredstva za ostvarivanje boljeg, pristojnijeg, civilizovanijeg života. Evropske integracije mi možemo da volimo ili da ne volimo. Možemo da želimo da uđemo u Evropsku uniju ili ne. Ali, hteli ili ne hteli, one su glavni pokretač nekakvih reformi u Srbiji. Dešavalo se da se mnoge odluke naših vlasti promene zato što je to bio zahtev Evropske unije ili pak da se ubrza nešto što je godinama kasnilo. Evropske integracije su jedna šansa pre svega da Srbija svoje institucije i organe reformiše i da ih upodobi prema najboljim praksama koje su već negde isprobane, dakle to je Evropska unija, ali rekao bih da je ta šansa propuštena uglavnom ili se nastavljamo da je propuštamo iz godine u godinu. Država je podnela zahtev za članstvo u EU, ušli smo u proces kandidature i pitali smo kolege iz Hrvatske kakvo je njihovo iskustvo. I jedna od velikih stvari koje su nam rekli da je građansko društvo u Hrvatskoj kasno shvatilo koliko je važan proces evropskih integracija i oni su nam savjetovali krenite što pre. Ideja je bila da se zajedničkim snagama i zajedničkim nastupom bolje skrene pažnja na teme koje pokrivaju organizacije koje su članice preugovor koalicije. Nezavisno praćenje je i korektivni mehanizam i kreira potražnju za daljim reformama. A svima nam se svidela ta logika da je to predbračni ugovor, dakle da ne želimo da uđemo nespremni i da štikliramo i da kažemo aha, mi smo sada još jedna zvezdica na zastavi Evropske unije, već da želimo da uđemo u Evropsku uniju sa jakom demokratijom, sa zemljom koja zapravo pruža usluge građanima na koje imaju prava. Kad se pojavio preugovor, nama je to nekako bilo prijemčljivije kao jedna uska koalicija malog broja organizacija, ekspertskih organizacija koje onda stručno prati određene delove i određena poglavlja, ali ovde smo nekako prepoznali da postoji ta vrsta istog mišljenja, ali nekako tog istog stava i odnosa prema državi i načina na koji treba da se izveštava kada je u pitanju pristupanje Srbije Evropskoj uniji. Mislim se naš učešće u tome zapravo ogleda kroz rad na istraživačkim pričama. Pokušavamo na neki način da vrlo verno prikažemo neke situacije iz realnog života, na nekim primerima, da prikažemo kako to izgleda kada se nečija osnovna prava narušavaju, kada je dovedeno u pitanje rad pravosuđa. Koalicija Preugovor u proteklih 10 godina se dosta razvijala u tom nekom istraživačkom i zagovaračkom pristupu. Od Alarm izveštaja kao inicijalnog prvog metodološkog pristupa praćenja ovih oblasti, negde mi smo isto tako uspostavili neke nove metodološke pristupe i nastojali da identifikujemo efekte tih promena u oblastima koje pratimo, da informišemo građane o tome šta te promene znače za njih, a isto tako da ukažemo međunarodnoj zajednici šta je to što još treba da bude urađeno da bi se reforme odigrale na način da odgovore cilju zbog koje su postavljene. Pre 10 godina je postojao mnogo veći optimizam u pogledu mogućnosti da dođe do promjena i čini se kao da je u tom trenutku
i na strani vlasti postojao veći entuzijazam da se reforme što brže dogode, sprovedu. E sad, kada pogledamo stvari unazad, vidimo da se u nekim segmentima gotovo ništa nije promenilo, gotovo se ništa nije dogodilo, da su reforme drugim rečima u zastoju ili čak da se beleže i neki slučajevi nazadovanja. Nekako sa vremenom, umjesto da sprovodimo reforme, država i institucije koje te reforme treba da sprovode su naučile birokratski jezik Evropske unije, naučile su da objasne kako su nešto uradile, kako da prikažu neki napredak, kako bi se taj napredak na neki način formalno uvažio, a da zapravo ne urade ništa, da suštinski ne poboljšaju situaciju. I to i građani osete, pa i njihova razočaranost u proces, zato što za sve ove godine nisu vidjeli promjene o kojima u zvaničnim narativima stalno slušaju. To je ta stalna borba sa, kako da kažem, i sa državom, ali i sa onim šta su očekivanje od Evropske unije. A to je da naša država svaki put uspe da stvari prikaže tako da oni izglede odlično na papiru. A u stvari to je jedno Potemkinovo selo koje treba da zamaskira realnost. Naš pristup na početku je bio hajde da pratimo da bi pomogli da se izgrade sistemi, da institucije postoje one koje trebaju, da mogu da sarađuju, da mogu da rade ono što treba u interesu građana, bilo da su to sudovi, tužilaštva, agencije za borbu protiv korupcije, policije itd. A u međuvremenu smo shvatili da taj fokus na zakone, na institucije nije dovoljen, da postoji fenomen zarobljene države, odnosno da je moguće preusmeriti moć odlučivanja dobra u privatne, da kažem, džepove ili za interese političkih stranaka na zakonit način. Da ako imate većinu u Skupštini, vi možete da donesete zakon koji snižava nivo ljudskih prava ili koji legalizuje korupciju. Da mi imamo ovu situaciju to, da država uzme nacionalni SOS telefon i da ga potpuno zloupotrebi način na koji će on biti vođen i ko će uopšte da vodi nacionalni SOS telefon, da će da Ministarstvo za brigu o porodici zloupotrebi silne konkurse, poslednje dva koje su bila, i da da sredstva ne GONG organizacijama, nego bukvalno nepostojećim fake NGO organizacijama koje čak nemaju ni svoj website, gde oni koji su zakonski zastupnici ne znaju ni kako se te organizacije zovu, i da ćemo da imamo sve ove napade na nevladine organizacije. Na primer, evo dve godine poslednje, vodi se rasprava oko nacrta zakona o unutrašnjim poslovima, koje s jedne strane treba da da neka veća ovlašćenja policije, a s druge strane ima opasnost da ugrozi dostignute standarde zaštite prava građana. I u poslednje dve godine jedan od ključnih zadataka zapravo je bilo da se takvom zakonu stane na put i da se on unapredi u brojnim sada oblastima, kada je reč o upravljanju policijom, ali kada je reč o tome kako policija postupa prema građanima i kakvi su mehanizmi građana da se zaštite od zloupotreba u policiji. Jedna trezvena, ozbiljna, objektivna analiza stanja u ključnim pitanjima evropskih integracija, kao što sam rekao, a to je vladavina prava, je u stvari, po mom mišljenju, jako važna i daje jednu drugu vrstu pogleda i perspektivu na probleme koje imamo u procesu. Postoje samo nekoliko načina na koji to može da se prevaziđe, što u stvari, po mom mišljenju, preugovor jako uspešno radi, a to je da daje konkretne, pravovremene i valjane preporuke na koji način određeni problemi zaista mogu da se reše, imajući na umu objektivno stanje stvari, a ne fiktivno stanje stvari. Mi najčešće nailazimo i na neko nerazumijevanje, jer mi najčešće kritikujemo. Na neki način mi raskrinkavamo šta država radi, što onda naravno nema baš, ne pokazuje Srbiju u pozitivnom svjetlu, ali to nije naša odgovornost, to je odgovornost vlade zašto su stvari zaista takve kako jesu, a naš zadatak je opet da natjeramo vladu da radi svoj posao. Mislim da je najveći uspjeh da smo tokom celog ovog perioda uspeli
sa onim što smo i počeli da radimo, da pripremamo kvalitetne izveštaje o stanju stvari u zemlji, koji su mnogo rečitiji od onoga što se može pročitati iz izveštaja koje priprema bilo država, bilo čak i sama Evropska komisija. Negde mislim da jeste činjenica da nalazi mišljenja koalicije u alarm izveštaju je nešto što se čita iz ugla međunarodne zajednice i što se smatra kao relevantnim izvorom prilikom procene stanja u procesu evropske integracije u oblastima poglavlja 23 i 24 kada je u pitanju Republika Srbija. Uspeh koalicije preugovor jeste da je određena pitanja stavljala na dnevni red. Preugovor nam daje mogućnost da se fokusiramo i da stvarno one neke priče koje su veoma značajne za građane, gde oni mogu da se pronađu i na kraju krajeva da znaju da nisu sami u tim problemima, ali i da traže neku promenu. Svi smo mi toliko zaokupljeni onim što radimo i preopterećeni smo, a sa druge strane moramo da koristimo koaliciju kao mesto gde i razmenjujemo mišljenja i gde imamo svi prilike da vidimo i kako funkcionišu ostale oblasti koje nas se tiču i da učimo jedni od drugih. Mislim da je jako važno to koliko su se naši timovi organizacije članica zbližili, združili i privatno i poslovno i da uprkos tome što se oko nekih stvari ponekad vodile vrlo žučne rasprave, uspevali smo da nađemo rešenja. Mi, mislim, ne bi radili ovo što radimo da ne volimo državu u kojoj smo i da ne želimo da naša država bude bolja i da nama svima ovde bude bolje. Dotle mislim da je ono postojanje preugovora bitno i važno i nadam se da će nekako da su i građani vada kroz sve ove godine možda ipak razumeli da smo mi glas građana države kada god nešto alarmiramo i kažemo da nikako treba. Ovo jeste jedan užasno iscrpljujući maraton, ali mislim da to što smo još uvek svi ovde i to što još uvek svi nastavljamo da pratimo svaku svoju oblast govori o tome da još nismo digli ruke.